Američka ambasada u Srbiji već tradicionalno šalje mlade novinare odavde na program jednogodišnjeg stručnog usavršavanja u SAD. Sa takvog usavršavanja u Alabami nedavno se vratila naša koleginica Sandra Babić, koja u ovom dnevniku mreže govori o nagomilanim utiscima iz Amerike, o našim predrasudama prema Amerikancima, o njihovoj religioznosti, o vrednoći mladih, kao i o našim ljudima koji tamo žive. Ono što je meni bilo interesantno jeste da su svi moji tamo drugari, dakle vršnjaci i oni koji su mlađi od mene, da svi oni rade. Svi oni kada krenu na fakultete da odlaze od kuće najčešće, fakulteti su jako skupi, uglavnom ih plaćaju roditelji, a da bi oni preživeli i da bi plaćali rentu stana, doma i tako dalje, oni prosto moraju da se pobrinu za to. Tako da kod njih ne postoji ono što postoji kod nas, da ne znam, u dva popodne vi možete da vidite pune kafiće mladih. Naravno, to će neko da kaže, oni imaju više prilika za rad, što je tačno, ali isto tako oni se mnogo više trude, oni će prihvatiti posao i u supermarketu i u kafiću i da prenose, ne znam, kutije i tako dalje, ne bili zaradili koji dinar, jer zapravo u Americi se na taj način uče da rad znači život tamo, jer tamo ako stanete, gotovi ste. Ono što je bilo specifično za mene je da sam ja bila stacionirana dakle u Alabami, zemlji koja je jedna od zemalja tog takozvanog biblijskog pojasa. I meni je to bio onako negde prvi kulturni šok kada sam sletela i sad idem ka svom gradu sat vremena od aerodroma i znači svaki drugi objekat je crkva. Kako je naravno prolazilo vreme, shvatila sam i posećivala sam njihove službe i vidjela sam da zapravo crkva u njihovom društvu nema samo taj religijski karakter, već je ona vrlo upletena u društvo. Kada se, na primjer, neko u gradu razboli ili mu treba neka pomoć bilo koje vrste, znači ljudi iz crkve će se skupiti i sami organizovati da prikupe novac, da li će oni napraviti neku večeru pa kao pozvaće ljude da dođu i da prilože, ne znam, 5-10 dolara. I ono što uvek postoji to je da se oni mole za svoje vojnike, ali i za ljude, dakle, gde se vodi rat, gde Amerika, na primjer, vodi rat. Ono što je meni bilo interesantno kad sam to čula, odmah sam pitala svog profesora, a jel ste se pomolili za nas 99. Oni su rekli jesmo. Jedna od predrasuda koje postoje ovde u Amerikancima, to je da oni nisu svestrani i da ne znaju, ne znam, gde se mi nalazimo, da ne znaju dešavanja svoje i tako dalje. Ja se ne bih posle ovih godinu dana provedenih tamo, ne bih se saglasila sa tim, ali ono što je primetno jeste da su oni mnogo usmereni na sebe. Dakle, oni poznaju jako dobro svoju istoriju, koliku toliku, ali kod njih ne može da se desi. Evo, svi moji prijatelji u Alabami sa kojima sam ja provela tih godinu dana su znali da mi kažu na ovom mestu, te i te godine, taj i taj, zbog toga i toga, tako i tako je vodio bitku, ne znam, u građanskom ratu. Što baš ne bih mogla da kažem za svoje prijatelje, da bi sada da nama dođe neki stranac ovde, pa da krenemo da ga vodamo po Beogradu, da znamo sad zašto je Dorćol Dorćol, a zašto je kada datira Kalemegdan i tako dalje. Tako da, u tom smislu, oni su nepogrešivo znaju svoju istoriju i vrlo su ponosni na svoju naciju. I to je onaj patriotizam u onom najboljem smislu reči. Dakle, mi volimo sebe, što ne znači da ne volimo druge. Dakle, sad naravno govorim iz perspektive običnog građanina. To je potpuno druga perspektiva od one koje mi viđemo kao spoljnu politiku Amerike. To je bilo već, ne znam, treći, četvrti, peti mesec, kada već osjećate da vam nešto fali što ste imali ovde, a tamo nemate, i onda dođete recimo u Chicago
i vidite prodavnica sa svim našim proizvodima. I dobro, aj sad naravno to su sad kiši, pića, sirevi, burek i tako dalje, ali ja kad sam vidjela da postoji esencija za turšiju, ja sam onda rekla, dakle, ovde postoji sve. Ono što sam primetila kod svih negde jeste prosto jedna nostalgija i jedan žal što su morali da odu, što su bili prosto primorani, i tako da nisu baš najsrećni što su tamo, ali su svesni da to što rade i za taj novac, da to ovde nikada ne bi mogli da imaju.